Ne šalim se, mislim ozbiljno. Evo ja sam u Gnjilanu. Još malo. E, sad ulazim u Pirot. Evo, ovo je Pirot. Pirote grade ti kuća stara, kako beš. Evo, pogledajte ovo sa strane. Evo, ako krene auto od tuda, vi morate ovde. Ja baš neću, kao što ide ovaj čovjek, ali to je to. A oni bukvalno hoće da mi pokaže. Evo, tu nema trotoara, to je najveći problem. Ulica bez trotoara i kaže nema svetiljka, pogledajte ovo. Ovi ljudi su me sačekali tamo. Muka ih je naterala, odlučili se danas to da urade, zvali su me i evo me ovde. Ali me ovo baš nasmejalo. Laze Lazarević.